naša poljoprivreda, to je stalno neko dovijanje, borba i to je jednostavno tako. Da, koliko toliko nema veštih majstora koji po selima znaju da sami naprave mašine, ko bi ih plaćao na 1000 evra koliko koštaju one zapadne. Gvozdenov Ljubomir iz Pavliš, opština Vršac, je tako reći samouk majstor koji se bavi proizvodnjom ovakvih drljača i to od čega bi drugog radio Gvozdenov nego od gvožđa. Armaturno gvožđe, desetka na kovačkom plamenu i ovako uz alate koje Ljubomir sam napravio, brzo se pretvara u, da tako kažemo, pletivo za kasnije formiranje drljače. Nema ovde nekog klasičnog kovanja gvožđa. Međutim, ovde i poenta više se naprave elastična stvar nego da bude kruta, čvrsta. Armaturno gvožđe ima pravo elastičnost, zato se i koristi armaturama i nije krto, što bi bilo loše. Mada bi u suštini ovo moglo se napravi samo hladnim savijenjem, ipak je bolje kada se ugreje ovako do belog usijanja, a onda se savije jer je rezultat bolji, okce su pravilnija i cijela stvar bolje izgleda. Kuke se navare na metalnu cev, a posle toga se samo plete po tim kukama i dok se ne napravi ova primitivna, ali efikasna mašina. Gospodin Gvozdenov je, da naglasimo, sam napravio alat za savijenje čisto na osnovu nekih svojih razmišljenja, iskustva i mustre koje je uzeo od stare. Ovo je lančara. Ili što sam čuo pre jedno dve godine u Pančevo, kaže, tamo je zovu žičana drljača. A ovde Banat i to sve svi znaju kao za lančaru. Tako se zove. To su ljudi, stari majstori, kovači, pravili preko zime kad je mrtva sezona. Radili su. Ja sam sam krenuo na tome da radim, pošto sam imao jednu staru. Po starom modelu sam napravio kalup, počeo sam da savijam, da pletem, da kujem, da grejem, da ih radim. Tako reći, uzeli ste mustru od te stare? Od te stare sam uzao mustru. Kažem, to su bile stare, napreda da je ova cev, to je pre bilo drvo. Sve je bilo normalno, to je bilo drvo, samo vukla je zaprega. One su bile površine 4 kvadrata, 2 sa 2. Kažem. Aha. Sad mogu da budu i veće, pošto vuku može. Trake. Znači, ove jedna i druga su od 3 metra. 2,95, 3 metra, to je za sejalicu za žito 23 reda širine. Znači, izrađujem po različitim merama. Duže, šire, zavisi po želji mušterije, kupaca ili šta ja znam kako ko... Aha. A recite vam, od čega se to pravi, kako se pravi, šta smo mi videli ovde, sad proces vidimo, nije to baš tako jednostavno, ima ovde malo i kovanja i svega. Ima. Ima, ova okca. Ova okca se greju da bi okca ispala lepa ravna. Da može lepo da bude, da ne može da bude jajasto, da ne bude četvrtasto, da lepo može da leži. Ova okca se savijaju na ladno. Ovo kad se uradi, savije se, onda radi se ovaj drevo, prvi. To se isto greje, na vruće ide, da dobija lep oblik, da može da ona živi, vidite sami. Znači, ona ne sme da bude kruta. Ona kad ide, ona mora da ide valovito. Ovaj deo se greje isto. Ovaj deo sam savio na ladno, to ga zavarim. Znači, varenja ima samo ovaj deo. Ovaj deo nema. Ovo se samo zatvara sa dva čekića. Jedna, druga strana, zatvori ga automatski i nema. Jeste to malo stari dizajn, međutim radi to posao. Može da se koristi i u setvo pripremi i da ide za žitne sejalice, da ravna zemlju i bolje raspoređuje seme. Pogotovo za lakša zemljišta to je idealno. Naravno, ono što je problem je kada žito idu direktno setvo. U tom slučaju, ako ima dosta žetvenih ostataka, drljača može da se okrene da se ne bi skupljali ti ostaci po ovim šipkama. I onda samo praktično ravna zemlju. A ja vam kažem, ono će vremenski da zarđa. Znači, kad ode u zemlju, zemlja opere farbu, opere sve, sve to skine. Znači, svako može da premazuje sa čime hoće. Ima boje, ima sve. Ova što je ovde dole, tu sam namerno farbo brown. Jer ne farbam je crno, zato kad se traktorom okreće, desi se ako je kratak vez, lanac, sajla ili ko šta stavi, desi se da kad naglo smota, nagazi cev točkom. I onda dolazi do uvijanja, sabijanja i šta ja znam. A nema potrebe. Aha, da. Ali, dakle, nema veze. Ona rđe, ali ona radi. To možda traje ona da traje. Ona radi, to je beskonačno. Znači, ako se radi, na primjer, radite sa njom, vodite računa bilo ko i šta ja znam, znači, ona može godinama da traje. Nema, šta se pokvari na njom? Nema, može.
da se pukne var, može da pukne ovo i šta ja znam, ali ne bi trebalo. To je sve urađeno baš... Solidno? Nema, sve je solidno urađeno. I dobro zavareno jako, jel te? Jeste. Kojim elektrodama varite ovako? 2,5. 2,5? 2,5 jadra. Aha, znači da bude čvrst var ovako. To je, jer taj deo trpi najveće opterećenje. To drži najveće opterećenje. I na kraju, ovde materijal nije skup, međutim ljudski rad i umeće košta, pa ipak ovo je tako reći džabe. Kod nas je, nažalost, ljudski rad jeftin, tako da se cena za neke standardne širine selice za pšenicu kreće od 130 do 150 evra. Dobro ste čuli, to je dakle u neku ruku simbolična cena koju to poljoprivrednu mašinu možete da kupite za te pare. Ova sad što se radi, ova će da bude 2,95 širine, 4 reda sa ovim bodljama, sa klinovima, bit će 4 reda. I peti red, završna, ide ona cev nazad pozadi kao kontrateg. Jer to mora da ima, ako nema kontrateg, dolazi do prevrtanja. Znači, to je to. Cena je 130 evra, ova u 4 reda. U 6 redi je 150 evra. Samo toliko? Samo toliko. Imate li vi tu računa, verovatno imate? Ipak to treba dosta rada, boga mi, da se sami... Pa ima više rada, inače što se tiče računa, ima, pokriju se troškovi. I koliko se to naručuje napred, koliko to recimo brzo stigne, koliko vi to možda završite brzo? Dobavljač kad mi donese materijal, znači ja mogu da isavijam dnevno dve, da uradim. Znači, na primer, mušterija da se dogovorimo, da se javi, da će da dođe, da je čovjek siguran, da je garantuje da će da dođe. Znači, ja kažem, za dve nedelje isporuka, jer 3-4 dana čekam da mi dobavljač donese materijal. Kada stigne materijal, kad stigne sve, za dva dana jedna gotova. Znači, ja uradim dve dnevno, ali kažem, eto, nek ide dve nedelje, najbolje sigurnost. Da neko kaže posle da sam ga prevario i šta ja znam. Zanimljiv čovek. Ipak, kako kaže, prodaje mu trenutno ne ide posebno dobro, uglavnom jer nema vremena da prodaje. Ovo je za njega uzgredan posao, nema vremena i da pravi drljače i da ide po vašarima. Ali ako nekom ovo treba, Ljubomir to može da odradi kvalitetno, jeftino, brzo. Poštovani gledalci, možda među vama neko prepozna da se ovde radi o beloj slačici koja se inače koristi za proizvodnju senfa. Međutim, nećete se mnogo kobasica najesti od ove slačice, jer nije tema ni klanična industrija, niti nešto drugo, nego čisto ratarstvo. Ovo što vidite, ovo će biti jedno, aj sad da kažemo brat bratu narodski, jedno 10 tona đubriva, i to zelenog đubriva po hektaru. Dakle, ta količina semena. U svakom slučaju, veoma interesantna stvar. Po prvi put se pojavila ove godine. Nemci su sve to smislili ili su makar tako zamislili stvar, a to je da se reši pitanje nedostatka stoke, nedostatka materije u zemljištu, organske materije i toga što nam se zemljište degradira. Sa nama ovde gospodin Radosav Mitrić, koga ste inače, dobar dan, poljoprivredni stručnjak, inženjer, koga ste inače navikli da viđete kad se priča o šećernoj repi, o sunskretu, o nekim drugim stvarima, ali ne o beloj slačici i ne o đubrenju. A mi smo vas pozvali da bismo pričali o đubrenju useva belom slačicom. Sad neko će pomisliti, ove ljudi su ludi, o čemu oni govore. Ali smišljeno je sve, urađeni su ogledi, Nemci su to napravili, u Hrvatskoj se već primenjuju to.